Bračni parovi u Srbiji ubuduće će moći da poklanjaju svoje embrione drugim ljudima i tako im omoguće da imaju decu. To predviđa novi zakon o biomedicinski potpomognutoj oplodnji koji je ove nedelje usvojen u Skupštini. U čemu je značaj zakona? Šta je njime planirano? O tome više u našoj Fokus grupi. Osnivanje banke jajnih ćelija i spermatozoida, banke reproduktivnih ćelija, ali i stvaranje uslova za čuvanje i darivanje embriona, novine su koje predviđa zakon o potpomognutoj oplodnji. Uredbe ovog zakona odnose se na bračne i vanbračne partnere, žene bez partnera ili pojedince koji čuvaju svoje polne ćelije za buduću potpomognutu oplodnju. Do sada je zamrzavanje tkiva rađeno uglavnom iz medicinskih razloga. Sada zakon omogućava da parovi zamrznu svoje embrione na 5 godina, a ako ne odluče da iz njih dobiju decu, mogu ih donirati. Cilj je da vantelesna oplodnja bude dostupnija u borbi za demografski oporavak zemlje. A iz Klinike za ginekologiju i akušerstvo Kliničkog centra Srbije poručuju da su spremni na taj poduhvat što se tiče opreme, ali i kadrova. Darivanje embriona pratit će stroga pravila i procedure, kao i temeljno ispitivanje davaoca koji može samo jednom da ustupi svoje ćelije. Strogi nadzor važit će i za državne i privatne ustanove koje će sprovoditi postupak. Troškove čuvanja ćelije tkiva trebalo bi da pokriva država i Republički fond za zdravstveno osiguranje. Međutim, konačna odluka o tome naći će se u podzakonskim aktima koji tek treba da se donesu. Odredbe ovog zakona omogućit će veći broj pokušaja oplodnje, što bi trebalo da poveća stopu trudnoća, a smanji strah i neizvesnost kod budućih roditelja. Zato nadležni smatraju da su građani Srbije spremni za darivanje embriona, kao što su pokazali da su spremni da doniraju organe. O tome ćemo u Fokus grupi, a za početak dobre vesti o ženi koja je pre mesec dana presađena materica. Naime, metarica je počela da funkcioniše, počeo je prvi menstrualni ciklus, svi rezultati su dobri i tim koji je uradio transplantaciju veruje da će ona za najkasnije pola godine biti spremna za ubacivanje embriona i trudnoću. A danas o ovome svemu pričamo sa Kristinom Savić koja nam dolazi iz Šapca. Tu je Bojana Kesić iz udruženja Žena naša Aksa i profesor dr. Snežana Rakić, direktorka GAK Narodni front. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala. Dobar dan, bolje vas naš. Evo, čuli smo, krenut ćemo od vas, čuli smo dakle ovu lepu vest koja se tiče žene koja je presađena materica pre mesec dana. Veliki uspeh ginekologa naših. Šta nam to pokazuje? Prvo, to nam pokazuje da medicina nema granicu. To je ono što ljudi moraju da shvate i da u medicini 2 i 2 nije 4, nego je u velikom broju slučajeva i 5. Kada se pojavio IVF tamo 80. godina prošlog veka, danas niko ne bi ni slutio da će biti moguće donirati biološki materijal, jajnu ćeliju, embrion, biti trudan nakon 50. godine, presaditi matericu, u toj materici uraditi embriotransfer. Znači, to su sve stvari koje su na neki način zaista, kad pogledate, pomerile granicu medicine u svetskim razmerama. Mogu da kažem da je jako dobro što naši doktori i što se praktično dešava u svetu funkcioniše i ovde kod nas. I da sa te strane možemo da budemo zadovoljni. Kada govorimo danas i o preimplantacijom i genetici, u mogućnosti ste da odaberete iz IVF-a najkvalitetniji embrion, da mu uradite genotip na početku, da znate kakve može da nosi genetske predispozicije. To su stvari o kojih tamo 80-ih, 90-ih godina smo samo mogli da sanjamo. Da, čak nismo ni konkretno ni razmišljali što vi kažete. Apsolutno se to nije davalo kao mogućnost. Znači, napredak svake procedure daje i otvara jedno novo poglavlje. Danas imamo trudnice koje imaju na odeljenju i leže od 50 godina naviše, od 45 godina naviše. Mi smo studentima predavali da u to doba žena u menopauzi. Znači, medicina je počela da nas demantuje. Kristina, vi ste sa nama. Hvala što ste došli u emisiju, što ćete javno govoriti o vašem problemu. Ja da kažem da se u Srbiji godišnje otprilike rodi između 50 i 60 beba, je li tako, ženskih devojčica bez materice. Tako. Kristina je jedna od njih. Kada ste čuli ovu vest za presađivanje materice, da li ste počeli da se raspitujete, da li ste možda vi jedan od kandidata, da li možete da budete? Da, čim sam čula da se ovo dogodilo kod nas u Srbiji, odmah sam na internetu našla kontakt za doktorov, stupila sa njim u kontakt. To je baš onako velika nada. Bila sam presrećna
na tu vest. Da kažemo da vi imate i sestru bliznaknju, tako, koja već ima troje dece. Ima tri sina. Da li možda ona sa vama razgovarala o nečemu takvom? Da li ona možda nudila neku vrstu pomoći? Jeste. Kada smo mi čuli da se to radi u Švedskoj, znači pre par godina, mi smo već imali takvu ideju. Ali nismo ni sanjali da će to ubrzo doći kod nas u Srbiji. Čim se ovo desilo, ja sam mi pozvala telefonom i pitala da li još uvek zada mi pomogne na taj način. Ona je rekla da, jedva čekam i nadam se da će to uskoro doći i računaj na mene u svakom smislu. To je lepa vest, naravno, za vas i za vas i svaka čast što imate, je li tako, sestru koja može. Mada tu trebaju mnogi pokazatelji tako i da se poklope. Evo, videli smo u ovom slučaju dvojajčana bliznakinja, tako reći. A u ovom slučaju, kada smo malo čuli, je jednojajčana. Ajde da se vratimo i na zakon i da pojasnimo ljudima malo više šta nam je ovaj novi zakon u stvari doneo. U čemu je sve dobrobit ovog zakona? S jedne strane, velika je dobrobit ovog zakona da će mnogo više parova moći da se ostvari u ulozi roditelja i to je ono što je jako dobro. Mi ispred udruženja Naša Aska zaista se borimo kroz sve naše aktivnosti da poboljšamo natalitet u zemlji i da što više beba bude, ali ja uvek volim da podvučem da to sve mora da bude kontrolisano. Mnogo je važno da vodimo računa o tome da će imati ko da se brine o toj deci, da će ona lepo da odrastaju, da budu vaspitana, da ovoj zemlji podarimo dobre ljude jednog dana, pre svega i zdrave, jel tako, ljude. Tako da ovaj zakon donosi mnogo toga dobrog, više parova će se ostvariti u ulozi roditelja, ali ja podvlačim da zaista sve treba da se kontroliše. Ono što je nama ispred udruženja žena malo zasmetalo ovoga puta jeste ta priča o surogat majčinstvu. Da, mi smo se zaista i zajedno sa Kristinom i borili i borit ćemo se u buduće da i ta priča iz građanskog zakonika koja još uvek nije potisnuta u potpunosti, dođe ipak u fokus i da jednog dana, daj Bože, dok još Kristina bude mogla da rodi bebu, ako slučajno nešto za škripi vezano za transplantaciju materice, dođe to surogat majčinstvo i u Srbiju, da se zakonom reguliše i da na taj način isto dobijemo zdrave bebe i srećne roditelje. Prema ovom zakonu, parovi će imati mogućnost da zamrznu svoje embrione i na 5 godina, kao što stoji. I ako se ne odluče za dalje, na primjer, ako su već u toku vantelesne oplodnje dobili svoju decu pa imaju još embriona zamrznutih, ako se odluče da ih ne žele, moći će da ih poklone. Da ih doniraju. Da ih doniraju, tačnije, nekome drugom. Koji su u procesu vantelesne oplodnje. Koliko je to značajno za te parove? Znamo koliko njih danas samo u Srbiji se bori za potomstvo. Jeste. Prvo je značajno za te žene i za parove, pre svega izbjegavaju se na neki način te mučne i dugotrajne stimulacije. Prvo, ima jedan dobar fiziološki aspekt, znači preskače se taj deo, jer svaka takva stimulacija jeste kao jedna hormonska oluja za organizam i ne znate šta može u nekoj budućnosti, kakve posljedice može da ima. Neretko, do sada su se žene radile IVF-ove i po 12, 13, 14, 15 puta. Znači, to su sve slučaje koje smo videli u praksi. To je u svakom slučaju benefit za te roditelje. Druga stvar, imate pacijentkinje kod kojih nemate dovoljno kvalitetne jajne ćelije. Pa taj proces vantelesne oplodnje ne uspe, pa onda uzimate doniranu jajnu ćeliju. Ja moram da kažem da je ovo kod nas zakonski uvedena metoda. Međutim, mi takve pacijente već imamo. Oni su dolazili kod nas iz zemalja u okruženju gde je donacija odavno funkcioniše kao uređena zakonom i to pre svega dolazili su iz Češke. Oni imaju jako dobar rezultat, ali takođe u svim zemljama Evrope podjednako nije to dozvoljeno. Znači, to je s jedne strane dobra medicinska procedura, a s druge strane rađa etičke probleme i naravno imate druga stvar, imate religiju koja se u sve to upliće. Naime, katolička crkva u nekim zemljama kao što je Poljska takve stvari zabranjuje. Tako da nisu moguće. Negde su moguće donacije jajne ćelije, a embriona nisu moguće donacije embriona, a negde ni jedno ni drugo. Znači, i naravno, sve te stvari su već dugo godina u evropskim zemljama kojima mi težimo i želimo da budemo deo te, da kažemo, zajednice uređene. Kristina, koliko je teško javno bilo pričati o ovom problemu? Pa bilo mi je teško u startu kad sam za Asku pričala, ali sad mi je mnogo lakše. Moram da priznam da mi je teret veliki pao sa srca, tako da osjećam se mnogo lakše kako sam iznala ovo. Mislim, ne valja ništa kriti, tako da oslobodila sam se velikog tereta. Jeste mi je bilo teško, ali zarad neke svoje želje i zarad svih tih žena koje kriju, ja sam je to rešila da kažem nešto, pa
nadam se da će to... da će doneti nešto dobro u budućnosti. Pojedine parove danas je nekako i sramota im je da kažu da ne mogu da imaju decu, čak i da idu na vantelesnu oplodnju. Vi ste udati, vaš suprug je sve to prihvatio, svestan je, tako da zajedno sad idete u tu borbu, ako Bog da, za dobijanje potomstva. Ovde je jako bitno naglasiti kada je o zakonu reč, da kada govorimo o embrionima, da to sada neće izgledati proizvodnje embriona za poklanjanje, nego već embrioni koji postoje su stvari ti koji mogu da se doniraju. Jeste, to kaže tako ovaj zakon, ali evo i ovo što je doktorka rekla malo čas, ja bi se opet možda vratila na tu priču. Šta će biti za 20-50 godina? Dakle, bojazan postoji da, nekako ja to ja mogu to da laički da kažem, budu braća i sestre, to sam ja htjela da vas pitam, svi da. Oni ovaj, to... koji na taj način budu začeti. Ja mislim da to treba da se iskontroliše, da tu treba da se vodi računa i sad doktorka će sigurno to bolje objasniti iz stručnog ugla kako će se voditi računa o takvim stvarima, ali to je jedna od bojazni koju donosi ova cela priča. Kako će se to? Sad to niko ne može da vam kaže, zato što uglavnom se radi o nepoznatim donorima. O donorima podatke ima samo centar koji daje praktično, koji donira te jajne ćelije. Međutim, ono što sigurno, znate kako, kad radite jednu stvar, to je sigurno benefit za roditelje, ali postavlja se pitanje šta je bio sa tim fetusom, pa tim neonatusom, pa tim nekim mladom osobom koja se rodi i koja zaista želi da zna ko su joj roditelji. Znači, tu nastaje problem. Znači, gubitak nekog, da kažemo, porekla i identiteta. Sad pričam o etici. O etici, naravno. Sad pričam etički ono šta je zapravo problem. Medicina će vam reći da sve te jajne ćelije, kada su donirane, ukoliko praktično poprime fenotip majke u čijoj se utrobi razvijaju, samo 10% su nečije, a 90% su majčinske. Međutim, taj neko ko se rodi će sigurno želiti da zna komu je biološki roditelj. I onda mogu upravo tu da nastanu ovakvi problemi i neće se moći to sigurno iskontrolisati u potpunosti ko je čiji donator genetskog materijala. Postoji još jedna mogućnost koja se ovakvim donacijama omogućava, to je da ono što se zove u Americi je poznato kao single parent family, znači da žene koje su same mogu donacijom tuđeg biološkog muškog materijala da ostvare materinstvo. To je takođe jedan etički problem. Pitanje je da li u stvari neko sam kao jedinka može da vodi računa o detetu. Pa tako s jedne strane imate malo i sebičnost roditelja, a s druge strane imate nezaštićenog tog nekog novog potomka koji dolazi. To su sve stvari koje su tako fine i tako delikatne i o kojima mora da se vodi račun. Znači to nekim podzakonskim aktima još malo više da se uređuje koliko može kada je reč o etici uopšte tako nešto da se radi. Znate kako, mi imamo, ovo su pitanja, ja sam član etičkog odbora Srpskog lekarskog društva, to su pitanje recimo surogat materinstva je došlo na dnevni red, takođe postoji etički odbor Lekarskoj komori Srbije. Znači, tu su pitanja gde mi možemo kao stručnjaci da diskutujemo, ali nigde ni u jednoj zemlji vi nemate smernice koje će vam dati šta je etika, šta nije etika. Skoro smo imali jednu tribinu, smo organizovali na medicinskom fakultetu, prodekan za redovnu nastavu i ja. Pitali smo naše studente kako njima to izgleda. Tu su bili vrlo interesantni odgovori. Da li to treba, pa oni su neki doktori budućnosti. Da li to treba dozvoliti, da li treba dozvoliti surogat materinstvo, da li treba uopšte pričati, upoznati te studente sa ovim materijalom i vrlo su interesantni njihovi odgovori. Oni su uglavnom za, ali pod kontrolisanim uslovima. To, pod kontroli. Pitanje je koliko roditelj želi tom svom detetu sutradan kada se rodi da kaže na koji način je zaista kažemo to dete. Pa da, to treba onda pripremiti i roditelja. Mi se ispred udruženja Naša Aska upravo za to borimo. Dakle, da nađemo najbolje moguće rešenje što se zakona tiče, slobodno i da prekopiramo negde iz zemalja, ili tako, doktorka, gde je to uređeno, ali naravno onda i taj par i ženu koja jeste surogat majka držati pod kontrolom, odnosno razgovarati sa njima, da one imaju stručnu zaštitu u tom smislu, da se zaista pripreme i roditelji koji
koji će dobiti dete, ali i da ta žena koja iznosi trudnoću bude u redu. To je negde ono što je najvažnije. Evo, ja sam baš dosta i sa Kristinom pričala o tome, s obzirom na to da smo eto nas dve već dugo zajedno u celoj toj priči, pa sam prvo radila priče sa njom za Asko, a posle i sa drugim ženama kojima je jedino rešenje surogat majčinstvo. Dakle, Kristina, postoji mogućnost, će moći da uradi transplantaciju materice, ali ima drugih žena koje imaju druge zdravstvene probleme gde ni transplantacija nije moguća. Dakle, njima je surogat jedino rešenje. I one su spremne na kompletnu proceduru, na sve što treba da urade samo da bi se ostvarile kao majke, jer to je negde i normalno. Tako žene smo i sve ovde danas i potpuno se razumemo o čemu pričamo. Dakle, sigurno postoji rešenje. Mi se zalažemo za to da glasnije pričamo, potpuno se slažem sa doktorkom da treba o tome da priča i struka i da treba studentima da se priča. Da, budući lekari, naravno, o tome. Ali ja se isto zalažem za to i preko svog portala i preko udruženja da što više žena kao što je Kristina se odvaži da pričaju. Kada mi se Kristina javila na tekst koji sam ja pisala o surogat majčinstvu, ja sam bila bukvalno presrećena. Pozvala sam je iste sekunde kako mi je ostavila komentar na taj tekst i bukvalno u roku od jednog dana sam otišla kod nje i upoznale smo se, zato što stvarno mislim da samo žene koje imaju problem i ako one glasno govore mogu da utiču na sve one koji odlučuju i da ćemo na taj način nekako kroz udruženje i kroz akcije svi zajedno doći do rešenja koje će njima pomoći i učiniti ih srećnim ženama jer će dobiti potomstvo. Kristina, vi ste za surogat? Da, i za surogat i nadam se da će naši lekari usavršiti ovu transplantaciju materice, da će to kod nas da se događa malo češće i da će postati vrlo brzo rutina. Jeste razmišljali o usvajanju deteta? Da, jesam, naravno, i stojim, naravno, to mi je jedna od solucija, ali ipak želim da se ostvarim kao biološka majka. Kao biološka majka. Mislim da je to normalna želja. Priče o embrionima već postoje, razgovaramo o donaciji jajnih ćelija i spermatozoida. Da li je sve spremno, tako kažemo, za banke ovog materijala kod nas za banku? Da, to će biti na klinikama. Mi smo završili odeljenje van telesne oplodnje. Ostali su još montiranje opreme, nameštaja. Krioprezervacija će se raditi tako da će to biti moguće. U zemlji gde nekako uvek nedostaje onih koji daju krv, gde nedostaje onih koji doniraju svoje organe, koliko je, da kažemo, realno očekivati da ljudi doniraju svoj genetski materijal besplatno? To ne mogu da vam kažem, to će pokazati praksa. Znate, nas praksa uči nekada upravo ono što je pacijentkinja rekla, znači, apsolutno praksa će nas naučiti da vidimo šta je realno. Svojevremeno kad su apelovali da muževi prisustvuju porođaju, da je to nešto što je važno, pa se to naplaćivalo, pa kad smo ukinuli to sve i kad sad slobodno mogu da dođu, to se na ovim prostorima ne dešava. Ovo je ipak Balkan, vidjet ćemo. Pa to je ta priča o zabrani. Sve što je negde zabranjeno, onda mi na silu nešto pokušavamo i traže se neki sporedni kanali. Hajde da radimo na tome da nađemo načina da bude dozvoljeno, pa će sve biti onda mnogo lakše i praksa će da nas usavršava na tom putu da sve bude bolje, bolje, lakše i jednostavnije. Zabrane, naročito u medicini, su kontraproduktivne. Morate da, mnogo je veća stvar, demontirati nešto što nije dobro, pa bilo to i neko mišljenje koje nije dobro da surogat majka, recimo, ne treba da bude ovde. Ne možete kad nešto radite da krenete uvek da bude prvo šta će biti zloupotreba. Znači, naš način razmišljanja mora da se promeni, mora da ide u pravcu šta je to što nam donosi dobro, minimalno dobro. A mi idemo od potpuno drugih stvari, mi idemo, samo krećemo da vidimo da se nešto ne zloupotrebljava. Znači, moramo apsolutno da promenimo način razmišljanja i još jedna stvar koja je važna, moramo upravo ovo da razgovaramo jedni sa drugima, makar nemali dodirnih tačaka, ali ljudi moraju da sednu za sto, da se nateraju, da razgovaraju i iz toga na kraju uvek izađu dobre stvari. I za kraj, samo da kažemo da je predviđena zakonom i uvoz, tako da kažemo, i izvoz spermatozoida jajnih ćelija. Kako je to regulisano? To spada pod biološki materijal. Znači, to je već regulisano zakonom koji, kao i za ostala tkiva, kao i za krv, postoji tačno, to Uprava za biomedicinu radi, tako da sa tim problema najverovatnije biti neće, ali to je zakonski potpuno pokriveno. I ovim zakonom i starostna granica, kao što ste govorili, može biti pomerena. Do sad je bilo 42 godine. Da, to je realno. To je realno. To je realno za roditeljstvo. Sve posle toga je, opet ulazimo u problem etike.
Da li su stariji roditelji, da li će biti dobri svojoj deci kad krenu u školu, kad uđu u pubertet, kad trebaju da studiraju? Znači, vi morate kao roditelj da ispratite ceo taj tok, na ovaj ili onaj način. Ali ste tu. Hvala vam što ste govorili za tako stoje stvari. Kristina, nadam se da ćemo sledeći put razgovarati sa vama i da ćete se ostvariti ulozi majke. Vaša borba neka i dalje traje, zato i jesmo tu. A vidjet ćemo šta će nam praksa pokazati. O ovome ćemo još govoriti, ali cilj jeste da se zaista poveća broj parova koji mogu da se ostvare kao roditelji. Hvala još jednom.